Pozdrav ljudi, ja sam Guldanito, dobrodošli u najnoviji vlog. U današnjem vlogu, kao što možete vidjeti, tu sam u gradu, znači ko zna gdje sam, neka kaže. Naravno da niko ne zna. Ljudi, čekam trenutno tatu, tu smo u Seatu. S obzirom da sam ja trenutno suvu, znači vidite kako sam ostavio otvorena vrata malo da se luftira auto, znači stavio sam ovdje neki spray, šta je ovo, brate? Vidite da je Seat u voznom stanju, znači stvarno je lep iz unutra, iz polja. Današnji vlog ima baš zanimljiva tema, ljudi, ispržio sam se, ali samo na određenim delovima, kao što možete vidite, vidjet ću kako ću preživati noć, s obzirom da sam se spržio ko budala juče. A u vlogčinu, ako ne lajkujete, isto će ovo da vam se desi. Pogledaj to, pogledaj ovo. Pa to ne želim ni najgorem neprijatelju. Pa ti si u lubenicu. Ti si u vlogu, da. Prvu lubenicu, evo vidi kako se, vidi kako, šta? Što nisi počistio to džubre, to samo jedeš i bacaš. Pa logično da jedem i bacam, za Seat ne treba da bude čist. Ne, kao je, au, pa sebi ću ruku. Uspio sam da zatvorim vrata. Jel dobar mehanizam? Nemoj mi bacati taj spray samo s njim pale zime. Ozbiljno. I čuvaš svake zime isti spray za paljenje. Au, to baš nije najbolja priča. Da vidimo, ljudi. To je dobra reklama za spray, već 10 godina traje spray. Šta bi? A trebamo spray. Ma pali ko mina. Sad ću da eksponiram. Au. Gdje ćemo? Znači ljudi su se... Ima neke ribe, negdje idemo. E, znaš šta? Vozimo ribu u Seat, odmah će pasto nesvesti. Bukvalno, pogledajte kako izgleda. Uzeo sam ja, kako se zove, žvake, da imamo svaki slučaj, ako se budemo s nekim ribama, ljubim, čak da ti dam jednu žvaku. Neka, hvala. Mislim, ipak smo baš otmeni danas. Gasi to, nemoj se sprdati tu, da ozbiljni čovjekom se zajebavaš. E, aj, evo i tebi jedna žvaka. Šta je jedna, ja... Ceo paket. Vidite da se volan ima... Ovo je kao Tesla, ljudi, sam koordiniše put. Da. Znači možete sad da pregazite bilo koga. Idemo po Lubenaju, ono malo da iščilujemo maksimalno. I ljudi stvarno misle da Seat jako sporo ide, tate. Jel to je istina? Mislim nekako... Šta je sporo? Možete da leti, vidi kako prelećemo sad prugu. Ju! Ubati nas trveno. A tamo sam ubatio 120 plus. Nije, ljudi, ne postoji dokaz za to. Tata ide 45 trenutno. Pa dobro, čisto je staklo, vidi se baš sve. Ali vidi se da je crveno, ljudi, to je najbitnije, vidite. Ovo je sredo, ni 200, ni 150 ne ide, mora da ga obiđemo. Pa kako je to moguće? A dobro, ne idemo uopšte. Nije 120-45, načno po zakonu, to jest koliko smo ja ovdje, 70? Ne imamo ograničenja, bilo tamo da prestanak svi zapravo. Pa u, brate, meni, ko samo je ti? 45. Dok ti objaviš se, ja će biti u otpadu. Ako neki fan neku bude tad. Evo 40 tata ide, vidjeli ste ograničenje. A tata, kroz kružni tok nema nikakvog ograničenja. Ne, dok se ne prevrneš, nema ograničenja. Brže letiš u kružni tok, prevrneš se, onda si ograničen. Onda si ograničen za cijelo život. I tata, gdje je lubenica? Na kamionu, ostala kamion pobjegao, sutra ćemo ga nabaviti. Da, nismo mogli da ga stignemo, ipak je kamion malo brži od nas. Ljudi su me sprdali u komentarima, a vidio, jedan lik mi je uživo, tata, jedan lik mi je uživo rekao, fan, što ti se Seat toliko raspada, što si ga njako, evo dokaz, znači ovaj vlog je dokaz koliko je Seat brz, jak i najjači. Proći ćemo još koju registraciju. Ako bude mogao. A samo malo džubreta da izvadimo, ima jedno 100 kila džubreta, to izvadimo i ići je još brže. I blata ima pomalo. Ne znate u koje ogledalo da me gledate, ovo ili ovo ili ono, ali u svakom ogledalu se vidi da sam rešpečen. Da, bio sam na Dici Galeji sa mojim drugom Vicom, znate ga možda. Mnogo fanova me prepoznao, ovo što sam tati rekao jeste da mi neki lik sprdao, kaže nemoj toliko da njakaš Seata, pozdrav za burazera, znači lik me stvarno sprdao, vidite da Seat ide 500 na sat, bukvalno je tati išao 1000 na sat, 1600. Pa dobro, stala ga, ano. I otkako su protekli par dana ovoliko ogromne vrućine, više nisam u svojoj sobi, nego u ovoj jednoj našoj drugoj sobi. Trenutno nemamo klimu još uvek. I onda naravno za istu tu klimu postoje improvizacija, imamo ventilator, šta da stavimo? Da stavimo high, medium, low, hoćemo na high malo da se čuje kao traktor, pa je sad. 3, 4, sad. Povukao kombajn. Al mi naduva, daj polako, brate, nije više toliko toplo, bukvalno sviće. Šta bre sviće, htio sam da kažem, pada mrak, zalazi sunce. Znači ovo je umjesto klime, to je prva improvizacija u ovoj sobi, onda, na primjer, ako nemate MacBook laptop, kupite MacBook laptop, šalim se, ne, bukvalno samo na vaš Dell laptop nalepite.
Ko sam već pokazivao, sigurno se neko seća toga. Logično da danas nisam nigde izlazio, sem s tatom se provozao na 20 minuta. Kako mi nije bilo dosadno? Pa lepo, donio sam ovdje Logitech kameru, donio sam stvari, znači u ovu sobu, da mogu s nekim da se gledam. Da pustim neku klinčevu pesmu od mog burazera, najomiljenijeg. Zašto inače ljudi govore najomiljenije kad ta reč, koliko ja znam, ne postoji? Može omiljenog, ne može da bude najomiljeniji od omiljenog, jer omiljeni ti je kad ti je najbolji, a najomiljeniji ne postoji najomiljeniji. Kako može da bude omiljeniji od omiljenijeg? Gdje smo više stali? Stali smo kod toga da pustim neko ljudi muzikicu, chillujem, znači radim ovdje kako se zove u Photoshopu nešto, ne znam, za Instagram sliku, nikad mi nije dosadno. Inače, evo da pozdravim ljudi, možda koji su mi zapratili na Instagramu, odada, jcr7, psnvc, Sandra, ova i Milorad. Mnogo vas volim što ste mi zapratili i vi to uradite. Idemo da vidimo što tata radi. Pa vi ću vidjeti što su mi bili na rođendanu, pre oko 10 dana, koliko. Posrali su se po bazenu, svuda i u bazenu i oko bazena i onda smo morali da napunimo drugu vodu. Evo ga, tata. Tata, kakav je bazen sa... Plav. Kaže, tata, bazen je plav. Stvarno nije pogrešio, ali da, to je druga voda, zašto youtuberi su usrali vodu. Potpuno su sve sjebali i onda sad moramo zbog njih da praznimo. Šta si rekao za tiktokere, da su oni? A oni su više strali nego youtuberi. Mi pa se serete i vi ovaj. Da, to jeste. Tiktokeri za 60 sekundi u toku videa i seru se do kraja života. Znači, 60 sekundi traje jedan TikTok, tato je dobro objasnio. Nisam se pohvalio pratiocima da smo uzeli nove ležaljke, vidite razliku u boji. Ja ih platio, čuj, uzeli. Pa dobro, ne mislim on, da si ih ukradio. On sve uzeo, gdje ima to da se uzima? Pa ne, da ne misle ljudi da ja kradem, ne, nego to je kao, ja to kažem umjesto kupljanja, že? Nego da sam uzeo. Znači, ljudi, vidite razlika. Bukvalno, youtuber, ja ne znam šta su radili, posivili su ležaljke. Vjerovatno se niko od youtubera i tiktokera koji su došli na rođendan nije kupao par nedelja i onda vjerovatno zato su takve. A vidite kako su ove nove. Dobre su. Jel ovo lim? Da. Armirani beton. I ne dozvoljavam vam da me sprdate, da pišete ko zna šta u komentarima. Kakav sam crno-beli, ne znam, ono, Vico drug je snimio. Uzeo sam jogurte, ljudi, Vico drug je snimio kao... E, jel ti to navijaš za Crvenu zvezdu? Crno-beli? Nije smiješno. Aaaa, ne. Mazanje jogurtom, join the chat. Ne moram leđa kapirati, zato što su bela leđa. Pat sam isto super. I ovaj deo ovdje ruke, zato što kad nosite majicu kratkih rukava, ispržite se, kako se zove kad skinete majicu, samo ovdje. Ovdje sam imao već boju i onda mi je ostala boja. Ću malo više da sunimo. Ne da mi krene kapljati jogurt. Bolje, ljudi, ovako nego da... isplekam, nice, samo mi svuda ovdje jako peče, samo toliko, ljudi moji. Smešno izgleda, slažem se, okej, znači bez majice ću izgledati kao neki, razumete, kao neka budala. Vidjet ćemo kako ću večeras odspavati, neću ovdje kod sebe, sad idem dole finije, toplije. Bolje, temperatura hladnije, tako da dole ću da odspavam i ujutro sam vam se javljam da li me je peklo dok sam spavao, da li sam se zagrio ili je bilo prijatno. Gdje ste, ljudi, dobrodošli. Tako to pa nije početak vloga. Dobro sam spavao, izgledam kao posran. Mislim, skoro i jesu. Peče me sve trenutno, tako da ću malo, mislim kao... Znate ono kad se zagrejete kao neko bure. E pa tako sam, ja sam neko ko ugrejan, još je plus ovdje, razumete, i sunce. Malo sam se osvežio, ono nije da nije realno. Mogu bi sad da vidim... Hoćemo mi jesti tu lubenicu, ja sam rekao početku vloga da ćemo ići, nema je. Odakle si? Grčko. Iz Grčke ste ih doneli? Nisam, ja doneli. Dobra je crvena. Odlično. Eto, dve zajedno, 16 kilo. 1200 dinara. 1100 dinara. Ma prasetina jeftinija. 1200, a krompir? 1220, krompir, koliko je 1300, hvala i vama. Evo, i sami znate ko je ovako izrovario lubenicu. Šalim se ovako, ja nisam rovario. Stevica je to uradio, to bi bilo to, ljudi, za ovaj vlog, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, vi ga lajkujte, subscribeujte se na moj YouTube kanal, uključite obavještenje pored subscribe, stvarno mi je puno značilo. Klipovi su stvarno redovni. Ja mislim da sam ja vas ispoštovao, znači bilo je oko 5 klipova u roku dve nedelje, koliko se meni čini, ako se ja ne varam. Tako da, subscribeujte se i lajkujte ovaj klip do sljedećeg videa. Zlatni brat vas ljubi vrata, a ko je taj zlatni brat, to sam ja.